Pozdrav gameri, dobrodošli u moj prvi video na mom kanalu. Sad, ja sam odlučen prva igrica na mom kanalu bude Minecraft. Pa hajde, počnemo da ne dužimo. Ja sam već napravio jedan svijet, nisam ga vidio, nisam vidio kakav je dobro i sve to taj svijet. Da, svijet mi se svida zato što je baš ravan. Imamo super, imamo dosta od drveta. Kao što vidite, tamo možemo uglja naći, to je super. I sad u vodu skočim. Ok. Idemo prvo, znači ja ću pauzirati video za kad vidim se potreba. I evo nas ljudi, ja ću sada vidite pauzirati malo duže strane, ali eto, pa mi se spotno, eto, imamo nećemo kuću, pravimo, idem kraftati imam planksova, rešimo stik, kraftati. Sada idemo kupiti sekiru, sekirče i jedan sort. Tako da ćemo lakcepti vatra. To se nalazi ispred nas. Aj, dobro, dobro ćemo, da se nadam smo to pokrenuti. Idemo poput, idemo cijet u krovu. To ćemo ajmo sada, što ja ću, idemo do ovog mjesta, da vidimo da li ima nama uglja. Ja napio na to mjesto gdje sam rekao da možemo naći jak. Ovdje ćemo naći uglja. Definitivno, stvari, i ovako. Mi kraftati ovaj planks, kako voli. Idemo kraftati stik. Idemo pickaxe. Idemo uzeti ono što smo previdjeli. Idemo po njega. Ok. I posjetiti obavezno kanal od druga. Zove se Lucky Gaming, pa ga posjetite, on to ne snima baš igrice tako često, ali snima tutorial, nešto što ja znam. Snimam tutorial najviše, pa pogledajte njegov kanal ako vas nešto zanima. Imamo pogledajte Lucky Gaming i prvi na listu koga vidite na planu. Idemo da odem u najspis. Imamo 11 uglja, što je dobro, no to je. Ćemo uzeti i napraviti furnace, ispeći ove što smo našli. Ako ne budemo znači odlučio sam za početak neka mala kuća, ali ja ću vam sada, pošto vidite snimam 4 minuta, ja ću vam pauzirati video. I ljudi, evo nas nazad, znači sve sam uradio. Već. Ok,
znači sve smo uradili, ali nam dali još ugljena, ali ne znam htio. Htio iz Podgorice htio. Okej. Znači idemo čak na testu igricu. Čekajte P17 ovdje na telefon. P17 My Club. I to je to. Čekajte, znači to. Imamo dosta igrica, čekajte. Na ovo snimat ću neke. Omega snimati Clash Royale. Neke tamo. Znate. Baš ono znam neke što spod. Snimati dosta takvih igrica. Okej, mislim. I 64. Ovoga i 8. Ne znam još jedno. Okej, mislim. Okej, se da ima još ovaca i prvo ćemo dođi ovca. Ne? Mislim, on je konj, ali noge čini se da ovaca. Okej, ljudi. Znači idemo još malo, znači sada što nam je glavno ste pronađemo koje ovce. Idemo što treba i nije nam još 2 ovce. Ako ih nađemo, dobro je. Ovce, gdje ste bre? Mora da vas ima nekako. Okej. Ako nađemo selo, to će biti ovoga. Zašto sad? Ne ispravimo se. Ali ja ću vam ubrzati klik dok ne dođe tamo. I jedno slidimo natrag. Sad idemo što sam desimo. Idemo tražiti neke ovce. Idem tražiti ovce. Ovčice. Uzeli smo od drva. Svinite ljudi, prehlađa sam malo. Čekajte, možda će sutra nastavljamo s ovim preživljanjem. Smijem strčati. Da, za mene nema. Za mene, brate. Nema crne ovce, nema ne. Nema hovno. I tu da idem. Novac. Drog. Oco, što se to ja skine. Vidite? Ne se stišao se penja. Viš? To je. I sama uzmaj ujno. To se traži. Svo ovo vreme. To je. Uspjeli smo. Konačno. Sve smo uspjeli. Idemo. Ništa. Nekim krat. Toga isto. Svar. To je. Tako ljudi. To je to. Sada ćemo, pošto ja sve snimam 9 minuta. Ne smijem preko 15. Moramo kući.
A već sam smislio kuću. Ono znam kako će lepo. Gdje ću? Ajde ovdje. Ne. Ono negdje počnemo da može. Možem tu djeravnice. Gdje? Gdje? Idemo krav. Isto krav. Znam. Tu. I kravice. Kravice što je? Žudno biti na kravu. A, ništa. Žudno da... Vidi kože. Vidi nas. 3. Treba nam... Evo. Ne zabaviti kuću. A, što kažete? I ovdje gore. Ovo je bolje pokovati. Ajde. Ljudi, ovdje ćemo započeti. To kuću. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5. Još. Možemo sada. Okej. Tamo. Stan. Ono sam. Jeste. To treba ovako ide. Treba nema ovako ide. Idemo sada. Postati to u kuću. Kada završimo kuću, da ćemo završiti ovu kuću. Kad se ono lepo zvuči. Da ćemo kuću završiti. Sad ćemo se zastići. Ajmo kao za početak. Ovdje. Ovdje ćemo biti crafting table. Ajde uzmem. Ok. Crafting table. Idem za 1, 2, 3. Prozore sam sljedeći epizodi. Poslije ćemo iskratit ćemo osnovno sasvim. Trebamo ovdje, ovdje i ovdje. Život. Poslije se i sad imamo ti vrata. Dvor. Za nas. Просто пришел, что и мама. Ты нам слаб. Очень слаб. Ага. Оставите сет. И ты посмотри. Правильно. Только что-то надо дает тысячу. И на сет я же трое. Я буду сейчас позыркать клип и концепт что я мыслю на клип сада что потом сада что мама это собака очень слабо если знаете что было сколько 13 минут ну я могу слушать посмотреть интерьер вот теперь можем наоборот плачет yes я кроме окей ну запозираем глубоко на сегодняшний
I evo nas ljudi. Ja sam to sve lepo zbuđio. Ljudi, prvo bit pošto ste ove epizode nas ste živjeli. Ako jeste, stavite like, share, subscribe, komentar, on se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!